Dobro jutro, ponovo smo sa vama. Kao što ste videli džingl, listamo štampu u narednim minutima. Da, sa Dejanom Škobićem iz Kongresnog edukativnog centra. Gospodine Škobiću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Milenko, ćeš ti da kreneš, evo, kod mene je današnji dnevnik i nekoliko naslova. Ono što je svakako nešto na što moramo da se osvrnemo jeste aktualna situacija kada je reč sa koronavirusom. O tome piše dnevnik kao i svakog dana u protekla 4 meseca na naslovnoj strani. Poslednji podaci da je preminulo još 12 ljudi, na respiratorima 154, a novo žarište je Sremska Mitrovica. A tema koju sam ja izvojila iz današnjeg dnevnika, odnosno naslov, jeste to da je gradonačelnik Novog Sada rekao da je epidemiološka situacija i dalje nestabilna i nesigurna u Novom Sadu, jer se na dnevnom nivou registruje preko 50 novo zaraženih. Ono što posebno zabrinjava jeste činjenica da iz dana u dan raste broj ljudi koji imaju težu kliničku sliku, a lečenje traje sve duže. Da, još i premijerka Ana Brnabić je rekla da eto, možda će biti obavezne maske i u celoj zemlji. Kako vi vidite ovu situaciju sa koronavirusom? Vi ste došli sa maskom, pridržavate se. Tako je, apsolutno. Pa ja smatram da su to poražavajuće informacije i da smo se negde svi generalno opustili nakon ukidanja vanrednog stanja. Mislim da generalno narod, ajde kažem, osetio da je pobedio koronu, da tako kažemo, ali sa druge strane to baš i nije tako i ona se samo, ajde kažem, možda u nekom trenutku primirila, ali vidimo sada po ovim podacima da se opet sve to aktualizovalo i da su neophodne i neke nove mere. Šta je navelo narod da eto tako se oseti kao da je pobedio koronavirus? Pa negde moj utisak je da mi kao narod pretvaramo pobede u poraze i da imamo taj neki problem da shvatimo ozbiljno situaciju u kojoj se nalazimo. Znači, pitanje korone jeste zaista pitanje zdravstvenog sistema i pitanje svih nas koji trebamo da se pridržavamo određenih mera i lične odgovornosti, tako je. Da, i evo još jedne poruke gradonačelnika. Podsjetio je da su maksimalno smanjili broj svih događaja, ali ne može da se isključi razgovor o mogućem uvođenju oštrih mera od pređašnjih. Što se tiče grada, u 3 dana su održane 3 sednice štaba za vanredne situacije kada su donesene nove mere, a od građana zavisi da li će se izbeći proglašenje vanredne situacije, jer bi to dovelo do još restriktivnijih mera i težeg funkcionisanja u gradu i to u letnom periodu. Većina događaja generalno može da se organizuje i online. Mi, inače, naše poslovanje smo prebacili u potpunosti na online. Organizujemo razne edukacije i sve edukacije se organizuju online. Recimo, sad imamo jedan seminar koji organizujemo za vikend o medicinskom veštačenju, krivičnom pravu i to isto organizujemo online. Kako se to pokazalo da, u praksi? Odlično, zaista. Zato što ne postoji taj kontakt, ajde, i ta neka interakcija između predavača i gledalaca. Što je negde važno. Tako je, to je važno, ali s druge strane to ne utiče na kvalitet predavanja, što je najvažnije. Ono što je takođe podatak koji nas brine jeste da se gotovo svaka nova COVID bolnica puni na svaka 2 ili 3 dana i eto da taj broj zaraženih i dalje raste. Sad, eto, to je možda i taj način kada su poslovanje u pitanju da se sve to prebaci na online, sad na nekom dužem štapu, da li je to eto, na kraju i ostvarivo i da li je u neku ruku. U nekim segmentima, u nekim delovima poslovanja je ostvarivo. Recimo, kod mene je ostvarivo zato što se bavimo edukacijama, ali neostvarivo je recimo kod naših poljoprivrednika koji ne mogu da plasiraju proizvode na društvenim mrežama i generalno na internetu. Još uvek svest našeg naroda o poslovanju nije na tom nivou da prosto imaju te mogućnosti da kupuju i preko interneta, posebno kad je starija generacija u pitanju. Da li smatrate sada kada već spominjete svest da ćemo negde morati svi da se naviknemo da ta period online i internet i kupovine internet edukacije će morati negde da postane svakodnevica s obzirom na situaciju u koronavirusu koju, evo, kako vidimo, nema kraja? Ja smatram da je to budućnost. Imali smo, evo, sad pre neka 2 meseca i prvo online suđenje preko Skype-a, što zaista pokazuje da sve može da se radi u suštini online. Tako da verujem da je to nešto što će se u budućnosti generalno praktikovati i mislim da ćemo morati i mi to da prihvatimo, posebno starije generacije, da će morati da prihvate taj način
poslovanja i kupovine. Definitivno je to nešto što je ovo doba korone donulo. Evo, i to je poruka direktora, generalnog direktora Svetske zdravstvene organizacije. O tome piše i današnji dnevnik u okviru toga kakva je situacija u regionu kada je reč o epidemiji koronavirusa. Konkretno, njegova poruka je da neće biti povratka na staru normalu u doglednoj budućnosti. Ima mnogo toga o čemu treba brinuti. To je on poručio. Inače, ovaj naslov u današnjem dnevniku govori da je u Bosni i Hercegovini manje zaraženih, u Sloveniji najmanje, u Bosni konkretno je juče potvrđeno 90 novih slučajeva zaraze koronavirusom, što je za 2/3 manje nego krajem prošle nedelje, kada je zabeležen rekordan trocifren dnevni rast broja novo zaraženih. Ovde imamo i situaciju u Hrvatskoj, gde je potvrđeno 53 nova slučajeva. U Sloveniji u poslednje 24 časa potvrđeno svega 8 novih slučajeva. Ukupan broj zaraženih u toj zemlji je povećan na 1849 slučajeva. Dakle, eto, imamo situaciju da u regionu pada broj zaraženih, što u našoj zemlji nije slučaj. Da, i velika je razlika u brojkama, što pokazuje da virus nije svuda prisutan u istoj meri. Sad, da li su to u pitanju mere koje su preduzele određene vlade ili je to u pitanju, odgovornost građana, to je prosto nešto što treba, ajde kažemo, istražiti. Ali u svakom slučaju smatram da taj virus, negde ne može da se predvidi u smislu da znamo koliko ćemo imati dana zaraženih, koliko za 10 dana, za 15 dana, ali smatram da pre svega moramo mi pojedinačno biti odgovorni kako bismo se što pre izborili sa tim. Definitivno i struka i dalje zatečena. Evo, upravo i to ovde govori Tedros, koji je generalni direktor Svetske zdravstvene organizacije. Kaže, pandemija koronavirusa može se pogoršati ako se sve nacije ne budu pridržavale osnovnih zdravstvenih mera opreza. To je upozorila Svetska zdravstvena organizacija. Zato i Grčka, kada pričamo o celoj Evropi i situaciji u regionu, prosto na neki način nije želela da rizikuje sa turistima, pa eto i na uštreb nekog negativnog bilansa kada je zarada tokom sezone u pitanju. Oni su definitivno zabranili ulazak građanima Srbije do 1. augusta. Uskoro će i Evropska unija, evo na strani broj 7, može opširnije da se pročita o tome. Veliki naslov kaže cijela Evropa spušta rampu i Brisel danas treba da objavi revidiranu listu. Sasvim sigurno da će te mere uticati na ekonomsko stanje i generalno na turističku ponudu u Grčkoj i ta njihova odluka je verovatno jedna od odluka koje su morali da donesu, ali verovatno su uzeli i u obzir to koliki je gubitak njihov i koliko će njima to da se, u stvari, kolika će šteta biti za njihovu turističku ponudu. Da, evo kaže, ispoved Srpkinje koja je sa grupom naših turista zbog nezadovoljstva meštana morala da napusti Grčku Eviju, kaže, sa plaže su ih rasporedili na autobuse i odvezli pravo na bugarsku granicu. Inače, kako kreće i njeno izlaganje, sad nećemo sve detaljnije čitati, kaže, sve lepo počelo 3. juna i onda kako se zakomplikovala situacija, tako su, eto, na kraju morali da završe njihovo letanje. I veliki problem će imati naše turističke organizacije koje već imaju plan rada za ovu godinu, a turistička sezona se praktično neće ni održati. Pa da, evo, kažu, uskoro ove korone uplaćuju se iz skijanja. To su, eto, i neki podaci. Da, pa ljudi se nadaju da će tamo negde do februara da se prođe, pa da će da... Možda i decembar. Pa da, vidjet ćemo kada govorimo. Pa dobro, nije izgore biti optimista. Pa jeste, lepo da mislimo. Još ako imate viška para. Da, pa eto. Pa eto. Da, kada govorimo o ekonomiji, definitivno sve svetske ekonomije trpe posledice pandemije koronavirusa, tako i kod nas situacija, ali i pojedinačno građani, pa eto, Narodna banka Srbije je odlučila da pomogne zaduženim građanima, o tome piše i današnji dnevnik, lakša otplata svih zajmova, sem stambenih i minusa. Izvršni odbor Narodne banke Srbije usvojio je dve odluke kako bi se građanima olakšali uslovi otplate određenih kredita. Od stupanja na snagu propisa banke će biti podstaknute da dužnicima ponude refinansiranje ili promenu datuma dospeća poslednje rate potrošačkih, gotovinskih i ostalih kredita, koji nije stambeni kredit ni minus po tekućem računu, i ti krediti da su odobreni do 18. marta 2020. i to na dodatnih dve godine duže u odnosu na trenutno važeći režim rokova otplate
ovih kredita. Koliko je ovo važno za građane sada u ovoj situaciji kada su mnogi ostali i bez posla ili posluju za znatno manje obimu? Ja mislim da je baš izuzetno važno i baš iz tog razloga što su mnogi ostali bez posla i mnogo im je teže sada da otplaćuju te kredite koje su uzeli u nekim, ajde kažem, lepšim vremenima kada su znali da će moći da... Do 18. marta, tako kaže, da. Kada su znali da će moći da isplaćuju. Međutim, sada se situacija promenila, mnogi su ostali bez posla i sada će biti mnogo teže da isplaćuju te kredite koje su uzeli. Tema koja je takođe za razmatranje i za komentarisanje jeste i jesu i univerziteti i generalno nastava koja će se, kako je već to i rečeno, odvijati od kuće, a ispiti će biti na fakultetima. Da bi se polagalo na daljinu, neophodan uslov i promena zakona, sada definitivno će se polagati na fakultetima. Koliko će ta online nastava biti kvalitetna i koliko će studenti uopšte moći da nauče ako uče? Znate, online nastava na fakultetima se odvija različito. Neki fakulteti imaju baš online nastavu u kojoj snimaju, profesori snimaju svoje predavanja, dok s druge strane neki fakulteti samo šalju prezentacije. I to je ono što je negativno. I to takođe nije uređeno kao recimo u osnovnim školama gde vi imate online predavanje i uvek možete da gledate i da se konsultujete sa nastavnicom ili nastavnikom. Tako da mislim da to treba pre svega da se uskladi i da se uredi zakonom, ako će se već organizovati online nastava, da bude za sve studente jednaka i ista u tom smislu. A što se tiče samog polaganja ispita, ja smatram takođe da se ispit mora polagati uz fizičko prisustvo, posebno zato što kada se odvija online, znamo i sami da postoji mogućnost zloupotreba i na taj način prosto ne možemo oceniti da li taj neko ima znanje ili mu neko dobacuje ili drži neki papir iza ekrana ili ko zna šta. Iza ekrana, iza kamere, da. Da. Evo jedne najave koja je stigla od ministarke Zorane Mihajlović. Katastar mora rešiti 750.000 zaostalih predmeta. To je naslov i u današnjem dnevniku na četvrtoj strani. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović najavila da će u katastru do kraja godine biti rešeno svih oko 750.000 zaostalih predmeta. Rok je do kraja ove godine da ti predmeti budu rešeni. Angažovani su dodatni ljudi i sve što je bilo neophodno da se uradi, država je obezbedila katastru i očekujemo da se to i realizuje. To je navela Mihajlović i dodala da je uveden e-katastar i druge neophodne stvari. Katastar mora da bude funkcionalan i u službi građana. Ministarka je izjavila da ni jedno gradilište u Srbiji nije zatvoreno i da na dan današnji dan samo na velikim infrastrukturnim projektima radi 5700 radnika. Ističe da je važno da svi učine sve da ostanu nezaraženi virusom korona i da svi koji to mogu i rade, jer je, kaže, to pitanje opstanka ekonomije. Upravo smo i o tome malo pre pričali koliko je važno da ekonomija ne sme da stane, kao ni privreda. Evo vidimo da građevinska industrija, znamo da je BDP, najveći deo BDP-a upravo potiče iz građevinske industrije i, kako kaže ministarka, radi i dalje 5700 radnika. Pričali smo malo pre online, evo imamo sad i e-katastar. Da li možemo da očekamo će se sve prebaciti na internet? Pa ja verujem da hoće, zato što se na taj način ubrzava i olakšava poslovanje. Pre svega kada govorimo o privrednim subjektima, na taj način će se zaista ubrzati i olakšati poslovanje u vezi sa određenim delatnostima kojima se bavi. Što se tiče tolikog broja nerešenih slučaja u katastru, ja smatram da je to verovatno posledica malog obima, to jest manjka zaposlenih i da je verovatno na to uticala i zabrana zapošljavanja u javnom sektoru, što je kao rezultat donelo to da imamo zaista veliki broj. Da, 750.000, ali eto, to je očigledno posao koji ipak može da se odradi i ni manje ni više za manje od 6 meseci, ministarka kaže, do kraja godine. Tako je barem najavljeno. Da, grad je raspisao konkurs za dodjelu pomoći izbjegličkim porodicama u Novom Sadu, ciglena dar za siguran dom, nepovratno po 200.000 dinara za građevinski materijal. Zainteresovani za ovu pomoć, potrebno je zahtjev, potrebno i dokaze da ostaviti komisiji na pisarnici Gradske uprave za opšte poslove Trg Slobode 1 u Novom Sadu. To je informacija za našeg gledaoca, ako je to nekom potreba da znaju. A eto, kako vi vidite na... Ja bih pozdravio i pohvalio takvu jednu odluku i takav jedan konkurs. I istakao bi da Fond za izbjegli raseljene i prognane zaista radi isto tako odlično što se tiče
pomoć izbjeglim, prognanim i raseljenim. Sa njima takođe mi sarađujemo. Imali smo jedan zajednički projekat gde smo vodili studente Pravnog fakulteta u Republiku Srpsku da posete institucije, vladu, skupštinu i predsjedništvo, tako da zaista rade u interesu izbjeglih i raseljenih. A ovo je zaista jedna lepa informacija koja pokazuje da i dalje nismo zaboravili na izbjegli i raseljene, iako je prošlo već više od 20 godina. Prota. Gospodin Škobiću, hvala vam najlepše što ste sa nama prelistali današnju štampu i dalje dali svoj komentar. Hvala, gospodine.